Amigdalin B17 Active Life predstavlja novinu na našem tržištu dijetetskih proizvoda. U pitanju je hrana za posebne medicinske namene. Kontinuiranom upotrebom ovog preparata jača se imunitet i poboljšava opšte zdravstveno stanje organizma, smanjuje se rizik od nastanka maligniteta, koristi se i kao prirodno sredstvo iz oblasti dijetetike koje može pomoći pri lečenju malignih bolesti zajedno sa standardnim metodama lečenja. Svaka kapsula sadrži 100 mg amigdalina, vitamina B17, poreklom iz koštica kajsija. Pozitivna iskustva sa vitaminom B17 su brojna, obzirom da su ga koristili mnogi pacijenti širom sveta. Od sada se može nabaviti i u našim apotekama. Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. BIP. Ponovo u igri. Apsolutni komfor i udobnost. Za vaš potpuni mir. Hotel Mir, Zlatibor. Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. BIP. Ponovo u igri. Poštovani gledoci, dobroveče. U večerašnjoj emisiji razgovarat ćemo o najvažnijoj i sporednoj stvari na svetu, o fudbalu. Pre nekoliko dana na skupu u Ljubljani 6 nacionalnih fudbalskih saveza usaglasilo je inicijativu koju će podneti UEFA o pokretanju regionalne fudbalske lige. Koliko je ta inicijativa realna i da li je regionalna fudbalska liga jedini spas za fudbal na ovim prostorima? Neka su od pitanja za moje večerašnje goste. Kolega Dejan Andžus, novinar i urednik emisije KCN Sport na televiziji Kopernikus. Dobroveče, dobrodošli. Poštovanje, bolje te našo, odmah na ti. Preći ćemo. I kolega Slobodan Georgijev, novinar Vremena, dobroveče i vama i dobroveče. Dobroveče. Preći ćemo na ti zbog jednostavnije komunikacije. Kolega Andžus, vi ste u žiži javnosti poslednjih, pa slobodno mogu da kažem, 2 ili 3 meseca od napada bivšeg gradonačelnika Beograda i potpredsednika vlade, pokojnog premijera Zorana Đinđića, Nebojše Čovića, prošle godine, do pisama, anonimnih pisama fudbalera Nikole Milojevića, u kojima se i vi spominjete. Šta se dešava? Dokle se stiglo sa sudskim postupkom? Šta se dešava? Prvo, u ovoj zemlji se nikad ništa neće saznati. Odmah u startu da kažem. Znači, ništa nećemo saznati. Ja ću se truditi da se ipak nešto malo saznam. A što se tiče pitanja vezano za Čovićev napad na mene, vrlo je komplikovana i vrlo je kompleksna situacija. Plašim se da bi to oduzelo mnogo vremena da sada objašnjam. A dobro, u najkraćem. Tehnički gledano, već šesti put je pobegao sa saslušanja, znači nije suđenje počelo, zato što je on pod ingerencijom tužilaštva, znači ne Dejana Andžusa. Njega je policija na osnovu dokaza policija na osnovu dokaza je poslala krivične prijave i tužilaštvo je na osnovu policijskih dokaza i policijske krivične prijave dužno da o tome se izjasni da reaguje. Znači, država Srbija. Njega ne ganja Dejan Andžus, ja nisam podneo privatnu tužbu, on je u rukama države, on je pod ingerencijom države. Dok se država ne oglasi, taj slučaj ne postoji. Tek kad se bude sud opredelio i reagovao, tada ćete čuti mišljenje i poteze Dejana Andžusa, to jest mene. Ovo što je on do sada radio, radio je po zakonu je bežao. Prvi put je izmislio da je on bolestan, pa je bio štrajk advokata, 4 puta i odlagano saslušanje zbog toga i sad na posledku 6. put je pobegao na sledeći način tako što se njegov advokat proglasio bolesnim. Naravno da mi svi znamo da su to laži, izmišljotine, ali jednostavno, tako je to u pravosuđu od vajkada bilo. Sad, ja kad bih terao mak na konac i tuk na luk, ja bih mogao da ganjam te bandite, lekare, te bandite koji su
tobože izdavali njima lekarske dozvole, taj neki bandit iz Zemunske bolnice što je izdao Čoviću za 50 evra i taj isti neki bandit što je izdao njegovom advokatu. Međutim, mrzi me da se bavim takvim sitnicama, jer je celo ovo društvo ogrezlo u bedak, u korupciju, tako da tih nitkova, sitnih duša, tih prodanih duša za 50-100 evra u svetu, medicine, lekara i tako dalje, imate na sve strane. Znači, ne mogu da se bavim tako sitnim likovima i mrzi me da takvog Indijanca tužim. Šta se dešava sa pismima? Što se tiče pisama, znači, ja sam ubeđen da će čovjek završiti u zatvoru, što zbog mene, što zbog nekih drugih stvari, ali kažem, to se slabo, to se sporo pokreće. On vrda po zakonu i igra na kartu da to na neki način zastari, a tehnički je nemoguće da zastari. Prema tome, kad tad, morat će da dolija. Što se tiče tih pisama, vrlo je čudna isto situacija. I nedefinisana i nejasna. Ta pisma koje je potpisivao ovaj fudbaler, levi bek, taj Mijailović, su bila uperena protiv Zvezdana Terzića. A u tim pismima se spominjemo mi neki koji veze sa Zvezdanom Terzićem nemamo, nemamo nikakvu dodirnu tačku, a sa druge strane prikrivaju se ljudi koji su Terzića doveli u klub. Što je kod mene u startu pobudilo sumnju da taj Mijailović, za koga mislim da je ovaj dečko Indijanac, da on, kako se zove, stoji za tim pisama. Prvo, tehnički je nemoguće da on napiše onako duhovito, znači da sad objašnjam na Tijanićevski način zbog čega mislim da je nemoguće da Mijailović napiše onako duhovito i gramatički ispravno pismo, a nejasne su, kažem, teze. Jer napad na Zvezdana Terzića pretvorio se delimično u napad na Dejana Andžusa i uzgred se spominju još neki ljudi koji nikakve dodirne tačke sa upravljanjem u Crvenoj zvezdi nemaju. Ti si tražio od kluba da se klub oglasi, da uprava kluba ili osudi ili podrži pismo svog sada već bivšeg igrača. Sve si u pravu. Pod jedan, ne oglašavaju se zato što smatraju da je to mizerno, nevažno i tako dalje. Pod dva, ne oglašavaju se zato što neko iz kluba stoji iza tih napada. I pod tri, ne postoji druga logika. Ili smatraju da je to nevažno, ili je neko iz kluba zamesio tu pitu. A inače, Bill Shankly je rekao da fudbal nije najvažnija sporedna stvar na svetu, nego najvažnija. I da u gradu Liverpoolu postoje samo dva tima. Jedan je prvi tim Liverpoola, a drugi je drugi tim Liverpoola, a ja sam navijač Evertona. Prelazimo na fudbal vrlo brzo. Slobo, kako si ti video sve ovo što se desilo i oko Čovićevog napada na kolegu Andžusa i oko pisama u kojima se takođe Andžus spominje, ali i generalni direktor Crvene zvezde Zvezdan Terzić? Najpre oko tog napada koji, evo sad će biti već godinu dana kako se dogodio. Jun mesec. Jel' tako? Prvo, dakle, mislim, kogod je novinar ovde, principijalno uvek takvu stvar mora da osudi. Dakle, nedozvoljeno je napadati novinare i apsolutno neprihvatljivo da mi nemamo ovoliko dugo vremena objašnjenje institucionalno šta se tu dogodilo. Dakle, to je vrlo jedna jasna stvar i ovo što je Dejan rekao, dakle, evo, institucije postoje, nek rade svoj posao, nek utvrde šta se dogodilo. Dakle, nemoguće je to izbeći. Ja mislim da je pogotovo sada u ovoj situaciji prošlonedeljne, rekao bih, nove pometnje koje je nastala oko ove emisije Reporter i priče oko toga da je ugrožena čak i bezbednost novinara, i ova priča se aktualizuje i pokazuje nam zapravo da su novinari zaista ugroženi ovde. Dakle, to nije priča na pamet, to nije izmišljena stvar. I ono što još nedostajalo, mislim, u celoj priči oko napada na Andžusa je možda solidarnost malo novinarska, koja nije, da, koja nije u toj meri bila izražena, ali ja mislim da, inače, to je najslabija tačka novinarske struke, ako tako nešto može da se i nazove da postoji u Srbiji, koja ne ume čak ni sebe da zaštiti, ne ume čak ni svoje kolege da zaštiti ili da stane nekako u njihovu... Pa i povodom napada na Birn nije bilo... Pa dobro, kažem, to sad nije... Nije bilo... Stvari se samo ponavljaju. Adekvatne zaštite. Onda dolazimo do toga, izvini Slobo, dolazimo do toga da onda ne treba da se čudimo što ubistva Ćuruvije, Dade Vujasinović i Milana Pantića još uvijek nisu rasvetljene. To je posebna, dakle, tema. Društvo u kome su se takve stvari desile mora bude osetljivo. Dakle,
Ako, a ono ne da neke... nije osjetljivo, nego to toleriše. Ne, naravno, ne, naravno, zato što... Nebojša Čović je najpoznatiji napadač na nekog novinara u posljednjih 30 godina da sam ja našao primjer u Evropi. Dakle, bivši gradonačelnik Beograda, bivši potpredsjednik vlade, bivši šef koordinacionog tela za Kosovo i Metohiju. Miomir Mogoša, gradonačelnik Podgorice, je napao novinara Vijesti i to se vrlo brzo procesuiralo. Imalo je svoje sudske prijave. Tako je, završilo se. Međutim, Miomir Mogoša nikad nije bio potpredsjednik vlade. Šta se ovdje dešava? Dakle, kada se desi napad na novinare, desi se dve stvari. Prvo, ide diskvalifikacija tog čoveka. Znači, prvo se to dešava. Znači, ljudi se diskvalifikuju i trebalo bi zapravo da nam se kaže, pa i ne treba njega sad nešto tu braniti, jer on i nije novinar. Evo, pogledajte malo bolje, on i nije u stvari novinar. On se prikazuje kao novinar, ali u stvari nije novinar. A šta je, ne znamo šta je, ali novinar nije. Dakle, to je prvi način i ja mislim da je to najopasniji deo, zato što onda zbog takvog medijskog prezentovanja vi nemate normalan odnos institucija. Znate, jer oni to misle kao to su sad oni, to su neke njihove zađevice, dakle, znaju se oni pa su se oni posveđali tako dalje. Ne, ne, dakle, svako ima svoju funkciju u društvu, zna se ko je šta i zna se šta je čija uloga, dakle, i ko kako treba da postupa. Dakle, mi ovdje imamo tužilaštvo koje vodi postupak i mi treba da ga ohrabrimo, da malo ubrzaju i da tu stvar istraju do kraja. A kada je reč o ovom drugom, dakle, slučaju, dakle, to je tek bizarna dakle, situacija u kojoj, rekao bih, se pojavljaju neka pisma anonimna. Ja bih čak se zapitao zašto bi neko i objavljivao takva pisma. Dakle, kako je moguće, recimo, to objavljivati u serijalima, dakle, nepotpisana kao pisma, pa se onda mi tu igramo da li je to Nikola Mijailović, da li to piše u onom akronimu, ako čitaš kao početke paragrafa ili tako dalje, koje pisao i slične stvari. Dakle, se bavimo nekom tekstualnom analizom, što je besmislica. Dakle, to je opet neka igrarija, neki sukob, ja bih rekao, unutar različitih strana u samom klubu, pa onda dokače i nekog sa strane koji možda u tom trenutku nije simpatičan ili tako dalje, zbog nekih svojih internih stvari koje oni ne mogu očigledno da razreše, a to što ne mogu da razreše vidimo da isplivava iz dana u dan kroz različite slučajeve, a isplivava iz načina na koji sami klubovi funkcionišu i kakve rezultate pravi. Radi istine, pa ću vam dati reč, kolega Anđus, Udruženje novinara Srbije, Nezavisno udruženje novinara Srbije je osudilo napad, Nezavisno udruženje novinara Srbije u svom godišnjem izveštaju je napad na kolegu Anđusa stavilo kao najpoznatiji napad u 2014. godini na svom sajtu. Kolege iz Blica su to osudile, kolege iz Nedeljnika, vi iz Vremena. Dakle, novinari iz pisanih medija, televizija B92 pogotovo, znači to mora da se kaže. Vrlo je zanimljivo bilo da je Radio Televizija Srbije, državni servis, zapravo to stavio potpuno u drugi plan, da ne kažem izbacio. Hoće li ti napadi na novinare prestati? Milovane, mi se dugo poznajemo. Znači, ti znaš da ja spadam među obaveštenije ljude. Pretpostavljam da se ne hvalim ako to u tvojoj emisiji pošteno kaže. To zna i kolega Georgijeva. Imamo problem sa Čovićem koji je višestruk. On se predstavlja na dva različita načina. Jedan način je da neko s polja stoji za njega, a drugi način je da neko iznutra stoji za njega. Tako da, kad je Nebojša Čović u pitanju, nije situacija jasna. On je pre podne podanik unutrašnje vlasti, a popodne se predstavlja da ima zaštitu spoljnih vlasti. To je pod jedan. Dalje. Nebojša Čović zna dobro koji su i gde su i koliki su moji novinarski dometi od onog momenta kada je probao sa mnom saradnju unazad nekoliko godina i kada je brže bolje dolazio kod mene u emisije 3 ili 4 puta i to na lične zahteve, kada mu je trebala pomoć prilikom obračuna sa nekim snagama koje su njega blokirale i saplitale iznutra, pričam iz kluba. Tako da tu tezu koju on pokrenuo, da li sam ja novinar ili nisam, pozivajući se na prvo što je to jedan vid uvrede, a drugo on se poziva na jedan pravnički fazon štos, a to je da utvrdi na televiziji Kopernikus da li ja profesionalno radim ili sam ja tu neki biznismen sa strane i tako dalje, što bi njega dovelo u situaciju da se brani time da nije napao novinara na profesionalnom zadatku, što je predviđeno delu do 5 godina zatvora.
Tako da on istražuje formalnosti tipa da li ja imam ugovor na Kopernikusu, da li sam član udruženja jednog ili drugog udruženja novinara, da bi tu situaciju okrenuo u svoju korist. Ja te, odnosno gledalce, uveravam kako se zove da to što radi je besmisleno i zakonski besmisleno. Ali to ćemo na sudu, nećemo to sada. I evo, time zaključujem sa poslednjim pitanjem. On lično, on inače je parapolitičar. Znači, za razliku od mene, koji sam ozbiljan novinar, i tako ću vjerojatno i da završim karijeru, on je parapolitičar. Čovek je niko. Citiram izjavu jednog meni dobro poznatog čoveka. Znači, Čović je niko. I vi kad malo bolje pogledate, shvatit ćete da je niko. Nije član ni jedne stranke. Nije član ni jednog organa neke stranke. Nije ni na jednoj političkoj funkciji. Nije ni na jednoj direktorskoj funkciji. Kada je imao formalno tu demokratsku alternativu, za nju niko nije glasao. Niti možete procenite broj glasova, jednostavno bio je deo te koalicije. Prebegao je iz Milošića i Kredova u Đinđićeve redove i tu se sakrio po skute. Kasnije prebegao u Koštunicine redove, kasnije prebegao kod Đilasa i na posledku se obreo kod Vučića. Sad i kod Vučića je u nekom bezvazdušnom prostoru. Znači, čovek nije član nikakve stranke, ponavljam još jednom, nije član jednog foruma, nijednog organa. Odakle, tolika mitologizacija Čovića, kad je potpuno jasno da je čovek niko. Znači, ne postoji u politici, jedina funkcija koju on obavlja je predsednik košarkaškog kluba Crvena zvezda, koju je zamislio za sebe da je privatizuje, gde se proglasio poveriocem i u nekom procesu privatizacije gleda da to pripadne njemu i njegovoj familiji, da to bude porodični klub. Tu se izdešavalo mnogo toga. Da li će ovaj postupak doživjeti epilog? Da li će Čović biti osuđen? Na osnovu istorije koju imamo, ništa nam ne govori da će se to desiti. Dakle, mi nemamo ni jedan slučaj. Ja doduše mislim da ima, da je kada su pretukli Teofila Pančića u autobusu, da je posle toga bilo suđenje tim klincima koji su ga tukli u autobusu. Da, dogodilo se to suđenje, ali ne znam sad ishod, dakle, da li je to potvrđeno, tako dalje. Mislim da je to, Teofil je pričao o tome i da nije ni htio da učestvuje u tom. Da li su završili u zatvoru? Ne, mislim da nisu završili sigurno u zatvoru, je to bila neka uslovna kazna. Ograđujem se, dakle, ne za detalje. Znam da je on pisao da ni on ne želi uopšte tome da učestvuje, isto kao što je Dejan objasnio u smislu da kaže ja sam dao izjavu, rekao sam što imam, neću da idem na 150 ročišta i da ponavim istu stvar. Tu je efikasnost pravosuđa, će se pokazati da li ovo pravosuđa funkcionira. Ja suprotno od Pančića insistiram da to ima sudski epilog. Ne, naravno, pa i on čovjek insistira, ali hoću kažem, dakle, da je njegova bila primetba u tom smislu da kao ne očekujte od mene da ću dolaziti na 100 ročišta za jednu stvar koja je vrlo jasna i koju mislim da kada jednom ispričam... Da je ta situacija doterana do varijante ročišta. Ovde još nemamo ročišta. Ovo je još daleko. Nemamo ni saslušanja. Ovo je još daleko od toga. Tako da, pitanje pravne države je najveće pitanje inače u ovoj zemlji i za ovu vladu i kao i za prethodne vlade i zapravo ponekad i mi zaboravljamo da je, baveći se nekim drugim temama, da u stvari to pitanje broj jedan, jer pravna sigurnost je ono što svakog građanina zapravo konkretno zanima, dakle njegova sigurnost i sigurnost njegove imovine. Ako to država ne može da garantuje, onda smo mi svi u velikom problemu. Dobro. Prelazimo na regionalnu fudbalsku ligu. To je ideja koja provejava već 6, 7 ili 8 godina. Pre nekoliko dana u Ljubljani je održan skup. 6 saveza se saglasilo da pokrene inicijativu koju će uputiti UEFA i Platiniju. Dakle, zamišljeno je 42 kluba iz 13 zemalja jugoistočne Evrope. Da li bi, da ta liga bi navodno trebala da zaživi 2018. i 2019. u sezoni? Koliko je to realno? Da li to nije realno? Kako će UEFA na to gledati? Hoće li to prihvatiti? Vidimo da UEFA ima negativan stav prema pokretanju bilo kakvih tih ideja vezano kod tih regionalnih takmičenja. I da li je ta liga u suštini jedini spas za fudbal na ovim prostorima? Fudbal je, sam si rekao, više od igre. I fudbal je jednako čovečanstvo. Jednako zvanična, oficijalna politika čovečanstva. Ono što se desi u fudbalskoj igri i što se desi u fudbalskim pravilima, to se prelama bukvalno na kompletnu političku svetsku situaciju. Ostali sportovi nemaju tu težinu.
A zašto je to tako? Zašto je fudbal jednako politika, jednako država, jednako čovečanstvo? Zato što okuplja tolike mase da je to zapravo stanovništvo ove zemlje, mislim ove planete. Znači, ti kad pogledaš koliko se dnevno odigra fudbalskih utakmica na planeti Zemlja u jednom danu i kad sabereš broj gledalaca na utakmicama, to su cifre od kojih običan sportnik se zavrti u glavi. Ti imaš utakmice četiri u Londonu u jednom danu gde su sva četiri stadiona puna. Znači, West Ham, Tottenham, Arsenal u jednom danu, tri utakmice. Chelsea, Queen's Park, Rangers, ali u jednom danu sam vidio, sad u subotu, West Ham je igrao kući jedan gradski derbi. Queen's Park Rangers je igrao protiv Tottenhama drugi gradski derbi. West Ham protiv Chelsea-a. I Arsenal je bio domaćin kući. Sva tri stadiona su bila puna. Fudbal je fenomen. E sad, po toj logici, može da se lako desi da u nekom prekomponovanju čovečanstva dođe i do ukidanja nekih država ili ponovo do sjedinjenja nekih malih država u neke veće državne kategorije. FIFA se rukovodi pravilom, a to je država jednako nacionalni fudbal. I samo se priznaju nacionalni prvaci, za razliku od nekih ostalih sportova koji su zagazili duboko u te regionalne lige. To znači da bi moralo da se promeni sve u čovečanstvu. Znači, FIFA bi morala svoju esenciju, sama sebe i UEFA da promene. Ako ne može da bude fudbalski prvak Litvanije, Letonije, Srbije, Hrvatske, ako se to smatra premalim i pretankim za budućnost svetskog fudbala, onda se i te same države mogu smatrati nevažnim. I ta Letonija, i Litvanija, i Srbije, i Hrvatska. Onda će doći ponovo do ujedinjavanja tih malih državica u neku veliku državu. Ili formiranje neke unije, dobro. Znači, kad se to bude desilo, tada će se to desiti i u fudbalu. Fudbal je samo inicijalna kapisla te priče. Do pre 5 godina činilo se nestvarnim da se formiraju regionalne lige i da nacionalni prvaci gube značaj. Ti i ja smo kao neki novinari, što bi rekao Čović, mi smo to pokrenuli na Radio Fokusu tada. I delovalo je kao neki pionirski poduhvat. Nas dvojica smo o tome smo pričali. Danas smo na pragu ostvarenja tih ideja. Tada je bila samo košarkaška liga, koja je napadnuta od strane raznih nacionalista, kvazi nacionalista, kao time se guše nacionalni... Pa Zvezdini navijači su bojkotovali. Ne, naprotiv, oni su bili za to da bi se, naprotiv, na početku su bili za Jadransku ligu protiv Partizanovaca, za koje su mislili da su privilegovani u samoj Srbiji. A onda se situacija okrenula, pa Partizan koji je počeo da dominira u Jadranskoj ligi je navijače vratio na košarku u Jadranskoj ligi, a Zvezdi i navijači, prvobitni inicijatori, te ideje su zbog nacionalizma prestali da gledaju Jadransku ligu koja je uzgled jedina važna u košarkaškom sportu. I kao što vidimo, sada ponovo gledaju. Ne gledaju. Ne gledaju. Gledaju samo obični gledalci, navijači... Civili. Civili, tako je što kaže Sloba. Znači, pa je pokrenuta vaterpolo liga, pa je pokrenuta rukometna liga, pa je pokrenuta hokejaška liga, e, sada je ostala tema fudbala. Zaista u ovom trenutku je nezahvalno o tome govoriti. Jasno je kao dan da prvak Litvanije, Letonije, Češke, Slovačke nema šta da traži u obračunu sa velikim svetskim klubovima, sa nosećim klubovima iz najvećih svetskih liga. Ali isto tako jasno da i ti klubovi i te zemlje moraju da imaju svoje takmičare, moraju da imaju svoje predstavnike u evropskim kupovima, u reprezentativnim utakmicama. U ovom trenutku je nezahvalno o tome govoriti. I mene ako pitate, ja sam inače jugonostalgičar po tom pitanju, za mene fudbalska liga bez Splitskog Hajduka, Zagrebačkog Dinama, Sarajeva, Želje, Veleža, Mostarskog, ne znači ništa. Ali, teško... Slobo, kako ti gledaš na ovaj skup? Pa da, dakle, možemo da gledamo kao... jačanje neke inicijative. Dakle, dobro, dakle, napravljen je novi korak. Svaki, rekao bi, korak koji ide ka nekom dogovoru je dobar. Dakle, sad ima više razloga koji... Dakle, da li ti podržavaš to formiranje te regionalne lige? Pa zavisi šta je... I da li si što saglasan sa time da je to jedino rešenje za fudbal? Zavisi šta je ta regionalna liga. Dakle, ja recimo, kada gledam ovo iskustvo ove košarkaške lige, ne mislim baš da je to donelo neki specijalni kvalitet srpskom sportu, ajde tako da kažem. Dakle, možda je Partizan dominirao i postoje regionalna sila, dakle, možda bi se to desilo i u fudbalu,
ali kada gledaš na nivou sporta, kada gledaš na nivou onoga što od toga ostaje kao neka reprezentacija, uspesi toga, ono što zapravo cela nacija prati, malo je toga urađeno, tako da tu ne vidim neki specijalni rezultat. Ta Jadranska liga u košarci je bila dobra zato što je bila zamišljena kao neki biznis model. I to je bila novost i ako je ova ideja isto zasnivana na nekom biznis modelu, dakle gde bi se uspostavila jasna pravila, dakle gde bi se znalo kakav treba da imaš stadion, koliki treba ti bude budžet, koja pravila, ono, finansijska u fair play i tako dalje možda ispunjavaš. I ako bi postojali klubovi koji bi to mogli da slede, onda verovatno to ne bi bilo hrđavo i možda bi čak i FIFA i UEFA prevazišli ovo što su osnove, što je Dejan pričao, svog delovanja i razumevanja fudbala kao takmičenja i rekli, ok, možda je bolje da imamo na tom prostoru neku ligu. Ali mislim, pre nego što se uđe u takmičenje koje bi trebalo da donese nešto, oni bi možda mogli da organizuju neku ligu koja bi bila regionalna, ali ne bi donosila možda, da kažem, ne bi imala neki takmičarski značaj. Možda bi bila više kao, da kažem, neka štih proba, ili? Neka proba, da. Jel bilo i onih ideja, recimo, sa tom Gazprom ligom koja je pominjena ovde u nekim krugovima jedno vreme, da Gazprom isto ima, dok je bila aktuelna ideja Južnog toka. Kao najveći problemi za uspostavljanje te lige, navodi se problem huligana. To nije nikakav problem. Ja mislim da to nije problem. Mislim da je mnogo veći problem da ako vi nemate normalnu infrastrukturu, dakle finansijsku i ovu stadionsku, dakle infrastrukturu za odigravanje normalnih utakmica, dakle, i ako ne postoji, dakle, neka finansijska moć. Znate, mi sad gledamo to, ove derbije u Londonu i tako dalje, znači to izgleda kao veličanstvena neka predstava na lepoj travi sa super stadionima gde svi uživaju, ali gde svi plaćaju karte od 70 funti, a pre 25 godina su karte bile 5 funti i igralo se na blatnjavim terenima i sa stadionima koji su imali drvene tribine. Dakle, stvar se revolucionarno promenila u poslednjih 25 godina, a mi smo zapravo tih 25 godina samo zbog svih okolnosti otišli još nazad. Tako da ja mislim da pre cele priče o takmičenju ti moraš da stvoriš tu vrstu uslova, dakle da imaš neke održive, realne stvari koje ceo svet prepoznaje. Jer kad pogledate ovaj fudbal u Srbiji, o kome ću vratno kasnije da pričam više, dakle, pitanje je da li on u ovakvom ambijentu moguć, dakle, i dalje, dakle, da li je uopšte moguće bilo kakvo takmičenje? Pa, ako nije moguće ovde, ako nije moguće ovde iznedriti 2, 3, 4, 5 klubova koji bi imali normalno finansiranje, koji bi imali normalnu infrastrukturu, ne znam kako bi se to onda u regionu organizovalo. A ako bi to sve postojalo kao osnova, mislim da bi se to što se zove problem huligana, to bi se rešilo za dva dana. Ali vidimo da mi problem huligana ne možemo da rešimo u Srbiji već godinama. Pa mi ne možemo da rešimo upravo zbog toga. Ne mogu Grci da ga reše. Pa mi ne možemo da rešimo zbog različitih stvari, ali jedna od stvari je isto ta, dakle što ti ne možeš... Dajte ljudi temu po temu, ne mogu da popamtim. Završiš to. Pa ne, dakle, ovih huligana, dakle, to su stvari povezane. Dakle, vi morate prvo da stvorite uslove, dakle, da napravite ambijent u kome će ovo što kaže malo čas, dakle, civili hteti da dolaze na stadion. Znate, a to znači zapravo novi neki dogovor, da li dogovor, da li potpuni raskid sa ovim što sad se nazivaju najvatreniji navijači ili tako dalje. To je ono što mora da uradi država zajedno sa upravama klubova, odnosno država sama, pošto država sa svojim ljudima i upravlja ovaj tim klubovima. Gospodo, situacija je stvarno mnogo ozbiljna. Ali ako krenemo mnogo da filozofiramo, nećemo za naših života nikada ništa u životu uraditi. Jel gradimo Beograd na vodi ili ga ne gradimo? Jel to može da se sagradi ili ne može? To isto pitanje retoričko važi za ovo. Jel hoćemo da igramo vrhunski fudbal, da imamo pune stadione, ogromna rivalstva, zanimanje medija, sponzora i tako dalje, ili nećemo? Jugoslovenski fudbal je nastao kao jugoslovenski. Srpski, hrvatski, slovenački fudbal, to je jugoslovenski fudbal. On je tako nastao posle Prvog svetskog rata. Serija Montevideo, Boktevideo, jer se fudbal igrao i pre rata. Ona je obnovila to sećanje na te klubove. Građanski Zagreb, Hajduk, Split, Hašk, Konkordija, Beogradski, Bsk, Bask i Jugoslavija. To vam je preslikana situacija bila posle rata, Zvezda, Partizan, Hajduk, Dinamo i sl. To je 100 godina tradicije. I to ne može preko noći da nestane. Ti navijači su se međusobno tu isprepletali.
Ja sam znao Hajdukovce, imao sam u školi, u odeljenju, sam imao navijače Splitskog Hajduka. Nisu Hrvati, nego su navijali za Hajduk. Ređe sam imao Dinamovce. Naprimjer, moj stric je navio za Dinamo, Rade Anđus iz Inata prema mom ocu koji je bio vatreni navijač jednog beogradskog kluba i toliko ga je nervirao da je na kraju postao Dinamovac i znali su ga svi u kraju pod nadimkom Zambata. Znači, čovjek je navio za zagrebački Dinamo, iako je Srbin iz Crne Gore rođen u Beogradu. Mi, ako budemo ulazili ovako duboko, da li, kad bi, šta će da bude u čovečanstvu, to nikad neće... Pa nije, ali ti si to u kontekstu uzao u čovečanstvu. Znači, radi se da li je ta liga moguća ili nije. E sad. Znači, je li moguća ili nije? I da li nam ta liga treba? Ako čovečanstvo kaže da je moguća, ako FIFA i UEFA kažu da je moguće, to će zaživeti bez obzira na ovu problematiku. Malo pre je Sloba rekao si nešto za košarku, da to ne vidiš nešto oko Jadranske lige, da je to neki napredak bio ili sad nemam vremena da... Yes. Međutim, ja ne slažem se s time. Dobro. Ja sam isto iz tog nekog perioda. I za mene utakmica bez Ljubljanske Olimpije, Zadra, gostovanja u Splitu i Goplasnicu, za mene to ne predstavlja ništa. I vi vidite pokazatelje neke. Pogledajte koliko Partizan ima poraza u Jadranskoj ligi. A zamislite Zvezdu i Partizan u ovoj Srpskoj ligi. Znači, do finala play-offa, ko prvi izgubi, taj je prvoplasirani i ima prednost domaćeg terena. Ako bi imali jedan jedini poraz. U onoj Jugoslaviji ste imali samo nekoliko srpskih prvoligaša. Apsurd je, Beograd je bio centar košarke. Jer košarka je veliki sport. Znači, Zvezda, Partizan, Radnički, IMT kao osvajač kupa i treći velikan, nespretno sam nabrojao, OKK Beograd. Višestruki prvak i osvajač kupa. Iz unutrašnjosti Srbije imali ste povremene prvoligaše koji nikada nijedan trofej nisu osvojili. A to je Borac iz Čačka, škola košarke pre svega, to je Metalac iz Valjeva i to je u nekoliko sezona bila Sloga iz Kraljeva. A dobro, i Vojvodina. Vojvodina kasnije, pri kraju 80. godina. Radnički Kragujevac nije postoji i Hemofarm i to društvo. I FNP. Znači, imali ste 8 prvoligaša. Od toga 5 beogradskih i svih 5 beogradskih je osvajalo trofeje u onoj Jugoslovenskoj ligi. Znači, unutrašnjost nije bila tako zastupljena. Zašto pričam to? Na konto tog plakanja, eto, gasi se srpska košarka ako postoji Jadranska liga koji igraju najveći klubovi iz Beograda protiv Cibone, Jugoplastike, ma nemoj. Pa nikada ta srpska košarka i nije predstavljala ništa drugo do rezervoar za košarkaše koji hoće da dođu u veliki grad tu da srećno provedu karijeru i da se srećno i bogato ožene. Prema tome zna se da svi pute i vode u Beograd, kao što u Portugalu svi pute i vode u Lisabon. Ta priča demagoška da zbog srpske košarke nije dobra Jadranska liga pada u vodu ovim argumentima. Samo u utakmicama u Zadru, Ljubljani, Zagrebu, Splitu vi možete znate pravu vrednost Zvezde, Partizana i ostalih, kako se zove, srpskih predstavnika. Jer to je šala komika njihove utakmice u Nišu sa carom Konstantinom i sličnim... Pa dobro, ali ove sezone su šala komika sve utakmice Zvezde, dakle... Dobro, pa dobro. Znači, kakvi to Levski, Solnok, Gorski Kotar, ne znam kako boje, dakle... Jeste, slažem se s tobom, ali evo ti kontrargument. To je pokazatelj upravo kvaliteta ove godine Zvezde i to se pokazalo i na utakmicama u Evropi. Znači, jedna reprezentativna selekcija od 5 reprezentativaca i 2 skupocena Amerikanca, molim. Takva je bila i Cibona za vreme Dražena Petrovića. Smešna bila cela Jadranska liga. Dobro. Odnosno, tadašnja Jugoslovenska liga. Navijači, građani na prostoru bivše Jugoslavije, svi su saglasni i svi žele tu Jadransku ligu u fudbalu. Hajduk iz Splita ne može napuniti stadion ako ne dođe zagrebački Dinamo. Čak nijako mu dođe Rijeka. Zvezda ne može napuniti stadion osim ako igra protiv Partizana. Videli ste sad protiv Vojvodine, a da ne pričamo o ostali klubovi. Tu nema nikakve dileme. Samo je pitanje da li se taj prvak vrednuje ili postoji neki rezervni prvak. Da li će postojati samo ta regionalna liga i ko je prvak, taj ide u kup šampiona ili će biti neko rezervno takmičenje kao u košarci, pa sad ako ništa nisi uradio u velikoj jugoslovenskoj ligi prevedeno Jadranskoj ligi, e, ajde bit ćeš makar prvak neke sužene srpske lige. Da li će to tada postojati ili neće postojati? Da li će se te lokalne lige igrati kao kvalifikacije za ulazak u veliku ligu? Pa da onda imaju neki smisao. Srpska, Hrvatska, Slovenska liga daju predstavnika u Jugoslovenskoj ligi. Da li će se iz te Jugoslovenske ligi ispadati? Da li će, ili će se novcem kao u NBA ligi... Pa to je to, kakva je to liga? Dakle, to je to, nije to jednostavno... A što se tiče huligana, oni su fenomen čovečanstva. To je pa posebna priča. Dolazimo do... Pa pazite, grčki huligani, holandski huligani, to postoji 100 godina. Navijači Feyenoorda u Rimu. Navijači ovih grčkih... Da srušen Rim, i engleski navijači. I to, ovo što ja pričam, može da posluži kao alibi ovim domaćim huliganskim grupama koje su imitacija tih
da kažem, razvijenih zemalja i velikih navijačkih grupa. Huliganizam svuda postoji i nije prepreka bogatom i moćnom fudbalu. Prema tome, huligani, zna se ko je za njih zadužen, jedan drugom izbiju oko, policija uleće, to je njihov problem. Zbog toga ne može da se ne igra vrhunski fudbal. Na kraju krajeva trebaju da opravdaju sredstva, plate, policajci, neka malo zarađuju specijalne jedinice. Ovde u ovoj zemlji postoji specijalna antiteroristička jedinica, protivteroristička jedinica, žandarmerija, izvolite gospodo, obračunajte se s njima, bacajte ih na zemlju, oni na vas cigle, vi po njima pendreke, pravosuđe da radi, svaki koji je uhapšen na licu mesta, sprovodi se direktno za vas. Opet se vraćamo na početak, pravosuđe ne radi, to je problem, institucije ne funkcionišu. Znači, oni nisu problem, pogledajte Holandsku ligu, kakve huligane, ponavljam, stoti put imaju, to ne smeta, Ajax u PSV, to je sve, igraju vrhunski futbol. Da pitam, Slobo, Grčka fudbalska liga je suspendovana na neodređeno vreme zbog nasilja na stadionima. U Srbiji videli smo nastavljena je Jelen Superliga, prolećni deo je krenuo. Prvo ili drugo kolo, navijač, odnosno igraču Udovičiću Žarku Novog Pazara uperen je pištolj u glavu. Imamo pozivanje na rat, paljenje zastava i tako dalje i tako dalje. Imamo Ćirića koji je pobegao posle prvog kola iz Partizana. Imamo jedan haos u srpskom fudbalu, to nikada nije objašnjeno, kao što nismo... Što ne kaže? Ne, ovde ne znamo šta se dogodilo sa dronom, ne znamo šta se desilo u Đenovi, ne znamo zašto je Ćirić otišao. Krenuli smo od huligana, završili smo do drona. Ne, pa sve je uvezano. Yes. A nije uvezano sve. Grci su suspendovali ligu. Negde imate nameštene incidente. Mi nabrojali smo šta se desilo, ne preduzimamo ništa. Kolega, da vam kažem. Da li je ovde isto potrebna neka takva mera? Rigorozna, da se kolega, na neko određeno vreme suspenduje domaće takve činjenice. Kolega, reći jednu rečenicu, pa ću pažljivo slušati Georgijeva. Znači, rekli ste sve je uvezano po pitanju tih incidenata. Ja vam kažem da nije uvezano. Postoje nekada incidenti koji su, kako se zove, spontani, između tih navijačkih grupa, Zvezda Partizan, a postoje incidenti koji su političke prirode kao što je dron. Znači, ne da nema veze dron sa običnim njihovim tučama i huliganizmom vezano za klubsku pripadnost, nego apsolutno nema nikakve veze. Da, ali eto, mi smo i prošli put kad smo bili ovde to pominjali i vidimo da nema ishoda, dakle, i ta priča nije nikad završena, kao ni sve priče. A mnoge priče... Ali ovde, mislim da, ali ovde, dakle, ovo što ste sad zapravo kontekstualizovali, dakle, u odnosu na ono što se recimo u Grčkoj desilo, gde vlada kaže sad ovo je dosta, pa sad da li ćemo suspendovati ligu na mesec dana, pa da vidimo šta ćemo ili kako ćemo, da li ćemo uraditi ono što su Turci, kao ne mogu ovi muškarci, nego idu žene i deca na stadion, da li ćemo kao u Brazilu da dovedemo majke huligana, da one obezbeđuju tribinu. Dakle, to su neki modeli. Šta je karakteristično za Srbiju? Karakteristično da nema nikakve reakcije. Znači, i meni to zapravo govori da je to onako kao ostavljeno, dakle da samo od sebe propadne. Čeka se privatizacija. Nema nikakve privatizacije. Ne. Vi ste sad skočili, kolega, na jednu drugu temu. Ne. Ovo što je Sloba rekao, vrlo pažljivo slušam, ovo je esencija. Dakle, meni to tako izgleda. Dakle, da to prosto više nije predmet interesovanja i države, a i otprilike svih pristojnih ljudi. Mi imamo dva nastupa premijera Vučića, dakle, jedan je bio u decembru kad je branio budžet, drugi je bio nedavno na Koponiku, gde on rekao, mi to ne možemo da rešimo. Šta? Dakle, on ne može da reši klubove, dakle, situaciju u klubovima. Šta ne može da reši? Šta, koji deo priče? Dakle, rekao je da je on probao da... A šta? Šta rešao? Ne, samo da ispričam. Huligane, privatizaciju, šta? Uopšte, dakle, situaciju u klubovima, koji su generator svih ovih problema o kojima govorimo. I onda meni takva, dakle, reakcija zapravo govori to da je, da nema nikakve tu neke specijalne ideje, da je to prepušteno inerciji. To je inače nešto što se dešava već 10-12 godina nazad. Dakle, ponavljamo potpuno iste priče. Vi možete svoju emisiju oduzmete od pre 5 godina ili ja moj tekst pre neki dan sam čitao iz 2003. koji je zapravo, možeš sad da ga objaviš, potpuno su iste. Znači, isti problemi, iste stvari se ponavljaju, a nema nikakvog rešenja, zato što, a sad da se samo desilo to, da mislim da je to sada potpuno se gura na marginu i da ljudi nekako treba prosto samo da eto to prihvate s nekim gađenjem i da to onako i mi ne primetimo kada ga više ne bude bilo, eto.
Otprilike, to mislim da je, dajte, da je neki redosled. Dajte ljudi da nađemo neko rešenje. Ovo što je Sloba malo pre rekao, to je esencija i to je fenomenalno što je primetio. A evo probat ću da objasnim zašto, što bi rekao jedan čovjek. Rekao si, to su problemi unazad 12 godina. Ja ću ti reći, tekstovi iz 43. godine u Nedićevim novinama, o Englezima, vazdušnim piratima i sadašnja situacija isto gde opet Amerikanci i Englezi huškaju i buškaju protiv svake vlasti u Srbiji. Reći ću ti, pogledaj srpska sela 42. godine, četnici, partizani i pogledaj Vuka Draškovića prekjuče i komentar da je oboren komunistički režim posljednji 9. marta faktički načet, a Milošićev režim inače uopšte nije bio komunistički, nimo ni jedan, imao je pola pokazatelja da je komunistički, od 10 glavnih pokazatelja šta je komunizam. Prema tome, neke stvari u Srbiji se ne menjaju 70 godina i možeš slobodno tekstovi 43. godine u tim raznim partizanskim revijama i četničkim i Nedićevim da preslikaš u sadašnje novine. Slobodno može Vučićević da objavi u Informeru, ako bi se manje družio sa Čovićem, po zadatku. E sad, kažeš tekstovi pre 12 godina. Ono što je Sloba Georgijev rekao, bar koliko sam ja razumeo, to je da društvo ne preduzima ništa. Prepustilo se porazu, kapitulaciji, inerciji. Sva društva imaju problem sa fenomenom navijačkog huliganizma. Negde je verske prirode, negde je socijalne prirode, negde je čisto rivalstvo iz istog kvarta, dva velika kluba, Independiente i Racing u Avellanedi. Negde su klubovi crveni radnički, negde su klubovi plave, klubske boje pripadaju buržoaziji. Imate različita rivalstva pod kapom nebeskom. Pogledajte Rangers i Celtic, to rivalstvo, a ima ga koliko hoćete. Pazite, svako društvo se bori protiv toga, to je Sloba rekao, bar sam tako razumeo. Znači, grčko društvo se bori nekakvim suspenzijama. Brazilsko društvo, gde su najluđe navijačke grupe na svetu, gde bande haraju po kvartovima, gde su one unutra u tim navijačkim grupama, gde su ogromni klubovi, pazite, 8 najvećih kluba Brazila, svaki ima po 30-40 miliona navijača. Znači, Flamengo ima 100 miliona, ovi ostali imaju po, ne znam, 20 miliona i tako dalje. Botafogo 5 miliona. Znači, imate 8 kluba koji imaju više navijača nego, svaki klub ima ponosu više navijača nego što Srbija ima stanovnik. I sad, pazite, takvo društvo se bori tako što dovodi majke huligana viđenih, da one obezbeđuju tribine. Tako da navijači Korintijansa sigurno neće napadnu majke navijača Palmirasa, a navijači Palmirasa sigurno neće napadnu majke navijača Santosa. Brazilsko društvo to smišlja. Čovečanstvo ide napred. Ono gura napred. I smišlja metode kako da se sa tim obračunava. Ili kako da se to niveliše. Ili kako da se to na neki način amortizuje. Grčko društvo ne može da suspenduje, da izbaci fudbalsko prvenstvo, da ga prekine, da grčki klubovi nemaju mogućnost da igraju evropske kupove, da grčka reprezentacija zbog toga bude izbačena na 5 ili 10 godina iz takmičenja. Znači, ali su preduzeli, prvo je krenula drastična priča, a onda su vam malo to splasnuli, ali će zato da se igraju utakmice pred praznim tribinama. Šta ćete veću kaznu i za klubove i za te igrače. Ali će se igrati prvenstvo. Jer je moralo se praviti kompromis da se ne oštete vlasnici klubova koji plaćaju te igrače, da se ne upropaste ti sportisti, ti futbaleri kojima je to život. I ošte taj sport. Znači, vrlo huligani. Dakle, kolega, zbog gledalaca. Huligani su namazani svim bojama. Sve ovo što sada pričamo, oni kalkulišu. Aha, neće smeti jer onda nema utakmica, kad nema utakmica nema love. Aha, neće smeti jer klubovi će se... Oni kalkulišu sve ove aspekte kod svog huliganizma. Zbog čega nešto neće biti preduzeto protiv njih? Nemačko društvo se bori na jedan način. Englesko društvo Margaret Thatcher na drugi način. Italijansko društvo na treći način. Ali mi nemamo. Ali mi, nažalost, nemamo. I nije mi jasno šta je premijer rekao, šta on to ne može. Da li on ne može da privatizuje klubove? Da li on ne može da... Da ima veliku opstrukciju? Da li on ne može da učini da prvenstvo bude regularno? Da li on ne može da potisne kadrove iz fudbalskih klubova gde je čak i on kumovo dovođenjem nekih od njih? Da li on ne može se pobuni da suzbije huligane koji mu viču, odjednom su se okrenuli protiv njega i vređaju ga baš na toj utakmici koja je prekinuta protiv Albanije? Da li on ne može da odgonetne slučaj dron, zbog čega reprezentacija neće otići na evropsko prvenstvo? U sredu utakmice kod 0-0 rezultata gde se očekuje gol u drugom poluvremenu, pobeda i kasnije pred punim tribinama još 3 boda protiv Danske, dolazi do sloma. Zbog čega? Zbog drona, gde premijer kaže da će nam dati informacije, do danas ih nema. Imate ove u Fudbalskom savezu Srbije koji ne smiju da pitaju
ovaj prepodne kako se zovu. Znači, kad sebe gledaju u ogledalo i ne smiju da pitaju da li se uopšte zovu tako, dok nekoga ne zovu da pitaju da li se zovu tako kako se zovu. Razumete? Tako da... Grčka liga je, kao što je rekao Andžus, dakle, primijenila mere... Grčko društvo, grčka država. Tako je. Dakle, nema navijača na fudbalskim utakmicama. To je sankcija. I time nisu oštećeni igrači i funkcioneri. U Srbiji se to ne dešava. Ne da se ne dešava, nego nema ni naznaka da bi tako Mada nešto moglo da se desi. Mada igračima je drago da igraju pred punim tribinama, da imaju... Ne, ja govorim sada, ali, Grci su sproveli... Dobro, to je premošćavanje, dakle, to nije sigurno rešenje koje to možda traje. To je kazna da bi se nešto u to međuvremenu dok kazna traje probalo da se... Ali zašto mi nešto slično ne preduzmemo? Pa ja ne znam zašto ne preduzmemo, dakle to je pitanje koje postavljamo godinama. Da li je sazrelo da se preduzmu neke stvari kao što je u Grčkoj? Znači sazrelo davno, ja ću vas podsjetiti kada se desio slučaj Uroš Mišić, mi smo pričali isto ovako, da li je to taj trenutak... Dakle, da li će se sad nešto desiti? Pa nikad nije trudno. Da li će sud sad kad to reši, pa više neće biti? Pa ne bude. Kao u ovom slučaju prebijanja novinara. Da će biti? Pa ništa na... Mi samo možemo se nadamo i da kažemo, hej vlado Srbije, uradi nešto. Dakle, pokrenite se ljudi. Dakle, promenite to takmičenje. Naterajte savez da bude aktivniji. Uradite ove, kako se zovu... organizacije, kako zovu, agencije za obezbeđenje, koje inače kao angažuješ za obezbeđenje, dakle, uvedite licencirane stjuerte. Stavite kamere, na tribine. Dakle, podignite nivo komfora, dakle, udobnosti ljudi koji hoće. Dakle, kažite kada se vređa protivnik, da to nije podrška za tvoj tim, nego da je to vređanje protivnika, a da vređanje nije podrška. Dakle, to moraju da kažu svi ljudi koji su učesnici u tome. Znači, i mediji, i savez, i klubovi, i igrači, i tako dalje. Znači, ako ovog vređaju, ja ne mogu da dođem i da navijam s njima, mu kažem, ljudi, nemojte da vređate. Znači, nemojte to da radite, ili neka ukinu kopove. Dakle, neka kažu, sad istok i zapad. Znači, mogu to da urade. Dakle, to su... Kada to, kako? Ne. Dakle, to je nešto... Kada ti kopovi ne bi bili povezani sa policijom i sa politikom... To je sad druga priča. Izvolite, dakle, mi imamo... Na papiru sve institucije imaju obavezu da rade svoj posao i neka rade svoj posao. Mi kao mediji bi trebalo da ih pritiskamo da oni to rade. Jer ako nema nikakvog pritiska, oni apsolutno to nikada neće uraditi. I kažem samo ipak, pošto se ovde desilo to da su ljudi nekako digli ruke, dakle digli ruke, ako ti nećeš da vodiš svoje dete na utakmicu, kao što su tebe vodili kad si bio mali, ta stvar propada, po meni. Ja tako razumem, dakle, sport. Ja tako razumem sport i navijački pokret. Dakle, ja sa gomilom ljudi razgovaram, dakle, niko, kaže, nisam lud. Ja kažem, ajde idemo u subotu da vodimo decu na Zvezda Vojvodina. Nisam lud, kaže, ti treba da mu objašnjavam šta sad ovi tamo pevaju, šta, i tako dalje. Došli smo u tu apsurdnu situaciju. Jel tako? Nema fudbala bez navijačkog kopa. Tu, recimo, kolega Jovanović i ja se uopšte ne slažemo. Za mene, kao nekoga koji je odrastao na stadionu, za mene, bez tog fudbalskog nerva, fudbalskog derta, gde ti se koža naježi, kad čuješ huk tribina, za mene to nije fudbalski sport i fudbalska utakmica. Međutim, navijači koji su pravili te atmosfere za pamćenje, su osetili mogućnost da budu važniji od same te atmosfere. Koje prave. Oni su vremenom postali biznismeni, oni su vremenom ušli unutra u klubove, posle pravljenja tih velikih atmosfera, kao bez njih se ne može, vremenom su postali aktivni učesnici u tom klubu, vremenom su postali faktički vlasnici tog kluba i onda su rešili da rade šta im padne na pamet. Umeđu vremenu je Srbija bila zagazila u višepartijski sistem, oni su se rasporedili po partijama, preko partija po službama, i tog momenta smo dobili ovo sada što smo dobili. Znači, vi na utakmici Zvezda Vojvodina imate fenomenalan ambijent koji podsjeća na Zvezda Bayern, ali samo na severnoj tribini, na istočnoj, zapadnoj, nemate nikog. Nema publike. Utakmica Zvezda Bayern ne bi uspela da nije bio pun stadion, da nije bilo 90.000 ljudi. Znači, da je samo ta severna tribina bila, a da su Bayernovi igrači gledali prazan istok, prazan jug i prazan zapad, oni ne bi obraćali pažnju na tu tribinu. Znači, ja sam jasno gledao, povodom 70-godišnjice fudbalskog kluba i sportskog društva Crvena zvezda, da na toj tribini, istočnoj i zapadnoj, nema faktički nikog. S druge strane, u zemljama gde je isto razvijen huliganizam i ogromno rivalstvo, nekako je hrabrije stanovništvo.
Dolaze na utakmice. Galatasaraj, Fenerbahče, da li ste videli poslednji košarkaški derbi? Da li ste videli ponašanje navijača Galatasaraja naspram igrača Fenerbahče? Gorilo je nebo i zemlja. Ja ne znam kako se ona hala nije srušila. Ali vi ćete u tom grotlu da vidite i žene, i vremešne žene, i devojke, i vremešne muškarce. Da, ali radi se o sledećem. Dakle, ovde se recimo priča o tome, nametnuta priča, izmišljena potpuno, privatizacija klubova. A zapravo ovde se desilo ovo što si sad ti ispričao, ja ću sad probati da sažmem. Nama je tribina privatizovana. E sad, mi treba da to promenimo. Jer tribina ne može da bude privatizovana. Dakle, ne može da bude privatizovano navijanje. Dakle, to je ono kad kažu šta se desilo u Engleskoj. Pa to se desilo sa kopom. Dakle, taj kop je svetinja na Anfieldu, ali on je decentralizovan. Negde je nestao, negde nije. On je decentralizovan. Dakle, ne mora niko da stoji na nekoj šipki sa megafonom da vodi navijanje, nego može bilo ko je na tom kopu da vodi navijanje. Ali u Holandiji nije decentralizovan, vidio sam jasno, navijača, vođu navijača Ajaksa, godo pojasa, diriguje, istetovira. Ima u Holandiji, ima i u Nemačkoj, znači i u Nemačkoj, znači nije to sad. Ali hoću kažem... U Španiji je decentralizovan. Ali to mora da bude... U Italiji nije. Dakle, ta vrsta privatizacije tribine koja se ovde desila, treba nekako da se promeni. To je moje stanovište. Mislim da je to mnogo veći problem od toga da li će se klubovi privatizovati. Pa zaboga, klubovi su već privatni. Najveći problem je sledeći. Imate nacije gde je sačuvan taj kop, ima gde nije. Imate gde nije. Zašto nije u Engleskoj? Oni su najdrastičniji primer. Oni su morali to da ukinu. Oni su kolevka navijaštva i kolevka holiganizma. Međutim, italijanski klubovi, kako se zove, grčki, portugalski, imaju i dalje kopove. Postoji samo jedan način, a to je da vođe navijača prestanu da rade za policiju, za službe, da prestanu da huškaju tribinu protiv onoga kojim se ne dopada, da oni određuju da li smeš, ne da dođeš na stadion utakmicu, nego da li smeš da šetaš autokomandom oko stadiona, i kada se to bude dovelo u red, imaćete i dalje i kop, i tribinu, i vatrene navijače, i slobodne gledaoce... Pa naravno, kad ne budeš imao vlasnika tribine. Znači, ukloniš pet vođa navijača Zvezde, da budem precizan, ukloniš pet vođa navijača Partizana i rešio si problem. Dok god oni misle da su oni politički pregovarači, da oni mogu da odu kod značajnih političkih faktora i da u četiri oka se dogovore, kao što je jedan poslanik 35 puta dogovarao s vođom Zvezdinih navijača demonstracije iz nekog prethodnog perioda dok nisu promenili šinjel, a to služba zabeležila, to je to. Prema tome, nemojmo da ukinemo navijaštvo, nemojmo da ukinemo fudbal, nemojmo da ukinemo vređanje protivnika, neka vređaju, svuda u svetu se vređaju protivnički igrači, toga će biti, to je fenomen fudbala, ili da ukinemo fudbal kao igru, nego dajte da ukinemo 10 bandita koji terorišu celu tribinu i da ne kažemo ovaj grad. Da li je privatizacija moguća i šta će se desiti ako se privatizacija ne sprovede? Premijer je rekao da u ovom momentu on nailazi na otpor. Koji otpor nailazi na otpor? Od čega? Ne, ja mislim da je to izmišljena priča. Pričali smo možda i prošli put o tome. Dakle, ta kao priča o privatizaciji. Znači, to je aj sad malo da pričamo o privatizaciji, pa jedan dan je neki investicioni fond... Ali mogu li fudbalski klubovi da budu ponovo dominantni u Evropi? Ako nisu privatizovani. Ne, prvo ja mislim... Dakle, da li je moguće to u ovom momentu? Ja prvo mislim da to dominantno u Evropi, da ćemo se toga načekati. To, rekao bih da to sad u ovakvom kontekstu je možda... Ajde da preformulišem, da li bez privatizacije Zvezda i Partizan, Vojvodina, Čukarički, mogu da igraju Ligu Evrope i Ligu šampiona i da prođu grupe? Ja mislim da smo mi sad daleko od tog nivoa. Da je to sad uopšte nije nivo na kome mi možemo da razgovaramo o fudbalu u Srbiji. O tome smo mogli da razgovaramo do pre nekih 5 godina. Možda mislim da sad više ne možemo. Mi sad možemo da razgovaramo o tome da li je moguće u Srbiji sačuvati nekakav profesionalni fudbal. Dakle, ja mislim da je to sad naš nivo. Dakle, a ta priča Liga šampiona, Liga Evrope, igraćemo tri kola, proći ćemo ovo ono, mislim da je to potpuno nerealno. I mislim da zbog toga što se postavljaju tako nerealne stvari, puno problema imaju zapravo klubovi koji se ne bave suštinom. Dakle, da li mi to možemo? Dakle, da budemo prvo pravi klub, da odredimo ko tu radi, šta radi, koliko imamo love, da kažemo, ok, dužni smo toliko, kako možemo s tim dugom da manipulišemo, kako ćemo to da govorimo da vratimo, da li to možemo da vratimo, i tako dalje. Dakle, to je osnova. A kod nas se odmah postavlja neki cilj
Sad će Anđus reći, pa da, ali ako ne sanjamo visoko, nećemo stići, ostaćemo Malta i tako dalje, ali mi smo, gospodo, sada taj nivo, dakle, mi smo nivo, da li mi možemo da zadržimo neki normalan oblik, dakle, te igre, da li tu možemo nešto da konstituišemo. I meni je bila zanimljiva pre neki dan priča, ne znam koji novinama, o tome kako, eto, u Zvezdi se, kaže, vratilo se zajedništvo, jedinstvo, kaže, evo ih igraju, kaže, mladi momci bez novca, ono, ko posle rata, kaže, važno im je otprilike samo supu da pojedu i da imaju zdravstvenu knjižicu. Luda, tako? Ludačka teza. Jel tako, jesi čitao to? Dakle, ne znam da ste to vidjeli. Kaže, kako je to dobro? 2015. vraćeni smo u... Jeste, kaže, kao 46. kaže, imaju supu da pojedu, kaže, imaju tu zdravstvenu knjižicu, uplaćujem se. I to je laž. Uplaćujem se, kaže, zdravstveno osiguranje. I to je višestruka laž. Ne, nebitno, ali kažem, sad... I sad vi, ako imate to, dakle, tu priču, a znamo da im ne plaćaju plate, da imaju probleme, da tako dalje, i sad vi da pričate o ovome što mi gledamo na kanalima sportskim, dakle, ove spektakle, čuda, pa to je nemoguće. Znači, to je besmislena, ti možda gledaš u to, dakle, ja mogu da kažem, to je, da zamišljam, mi sad sedimo u Beogradu, a u stvari za dve godine će naš studio biti u Londonu ili će biti, ne znam, u Atlanti, u CNN-u. Ja mislim da je to otprilike na tom nivou realno. Dakle, kad mi budemo na BBC-u imali ovaj razgovor, tada će ovi naši klubovi biti relevantniji u Evropi. Ponavljam još jedno. Znači, mi smo se dotakli Serije A, Parme, mnogo je pitanja ostalo, bit će naravno. Za kraj, evo, moram da prokomentarišem u jednoj rečenici. Izvolite. Prvo, mi nikada nismo bili dominantni u Evropi, mi smo ostvarivali vrlo siromašne rezultate naše najveće klubovi za 50 godina fudbalske istorije. Ali smo bili u mogućnosti da igramo velike utakmice, da se suprotstavljamo toj moćnoj fudbalskoj Evropi. Znači, morate da pravite tu razliku. Samo je Zvezda bila jednom prvak Evrope, samo jedno finale Kupa UEFA, jedno finale Kupa šampiona Partizana i Zagrebački Dinamo, jedan kup Sarajevskih gradova. To je sve. Za 50 godina tri različita su bila takmičenja. Kup Kupova, Kup šampiona, Kup UEFA. Znači, mi nismo bili nikada dominantni, ali smo imali klubove koji su bili u stanju da se suprotstave najvećim evropskim i svetskim velikanima. Pod jedan. Druga stvar, ukloniti nekoliko huligana, nekoliko pokvarenjaka koji su uvezani sa službama, sa svim političkim partijama, imat ćete i vatrene tribine i gledalce. I po tri, bez privatizacije nema velikih rezultata. I po četiri, i to je laž da se 46. igralo amaterski, to proturaju stari igrači, nezadovoljni, što su igrali u tom periodu i tada su bili privilegovani nego na ostatak društva. Imali su pojačanu ishranu, dobijali su komforne stanove, imali su apanažu ispod žita, nije tačno. To će vam reći, više ne mogu da govore, mislim, mogu i pokojni igrači, od Branka Stankića, Rajka Mitića, svi su oni bili gospoda i najlepše devojke su se za njih vezivale u gradu zato što su imali sredstva koje obični smrtnici nisu imali. I u doba najvećeg amaterizma fudbaleri su bili dobro plaćeni. A i ovi sada što šatro igraju džabe, dolaze za ugovore po 250 hiljada evra i sami se pitamo odakle to i kako. To bi bilo sve za večeras. Hvala vam na vremenu koje ste odvojili za naše gledalce. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili uz nas u nastavku programa Prijatno to veče. Umesto u evrima, čuvajte novac u kvadratima. Poslovno-stambeni kompleks Vest 65. Dobra prevencija je najvažnija odluka. Amigdalin B17. Smanjenje rizika od maligniteta preporučuje se i zdravim osobama u svim apotekama. U novom broju automagazina kredit ili leasing za novi automobil. Naši testovi Volkswagen Passat, Škoda Octavia, Opel Corsa, Kia Rio, Renault Scenic X-Mod. Ekskluzivno automagazin na promociji Mazda 2, noviteti za 2015. Ford GT40, Ferrari 488, GTB, Maserati, Quattroporte, Jubilei, 50 godina Warburga. Novi automagazin po ceni od samo 99 dinara. Pratite nas na sajtu magazinauto.com. Snaga tradicije. Snaga podneblja. Snaga vinove loze. Snaga kvaliteta. Snaga poverenja. Plantaže. Vina kojima se veruje. Otkrite na vreme i sprečite bolest. Pravovremena i tačna dijagnoza u savremenoj medicini je prvi korak ka izlečenju. Vrhunsku dijagnostiku možete dobiti u Dijagnostičkom centru Hram, prvom privatnom dijagnostičkom centru u Srbiji. Na aparatima za magnetnu rezonancu, multislajsnom skeneru i 3D color dopleru. Znanjem do zdravlja. Nameštaj Matis. Najozbiljniji proizvođač nameštaja u regionu.
garantovano najbrža isporuka. 160 prodajnih mesta u Srbiji. 3 prodajna salona u Beogradu. Potražite salon u vašem gradu na www.matis.rs. Oseti razliku. Matis. Stvari pokrenu. Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. BIP. Ponovo u igri. Apsolutni komfor i udobnost. Za vaš potpuni mir. Hotel Mir, Zlatibor. Četiri kultna romana u jednoj knjizi. Priče o godinama koje je pojao mrak. Hronika doba u kome se ginulo i ljubilo. 90. Vanja Bulić i Vaša laguna. BIP. Ponovo u igri. Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti.